I pozdrav svima, evo jedna mala neznita priča šta nam se desilo juče. Znači, ne daje Bože nikome da se ovo desilo. Slušajte ovo sada. Pisam se ja s nekom curom, ima već neki možda 10 dana ovdje iz Sarajeva. I međutim, mi odlučimo da se upoznamo i to sve. Isto da bi iz istočnog Sarajeva. I kako se zove, ajde mi se dogovorimo, ja taj dan nisam radio. Da se nađemo negdje tamo kod 9:15, tu i tu. Aj važi. Međutim, prva stvar je bila što sam ja, znači, kasnio 10 minuta. Znači, to je prva stvar što se desila. Druga stvar, to se desila, zaboravio sam da se obrijem. Iako nema baš nešto brade, ali jebi ga ono, makar malo sam trebao da se obrijem. I, ajde. Ja normalno, ako je gentlemanski, kao ono, to ćemo otići pojesti, piti i tu. Tu je sebi pitao kao je zlana i to da odijemo neće da pojedemo. Da popijemo, ona me kao škopao nisam. Ali ja inače ne volim da šetam. Znači ja nemam da šetam nikako, znači druže. Ako ćeš idemo neće da popijemo kafu, piće, ne znam nija, znači šta da jedemo nešto. Ono još nešto malo prošetamo i to je to. I međutim, Maja im nekako nagovori, molimo da jedemo, ali međutim šta se desilo na kraju? Kaj se desilo da sam ja, ljudi moji, zaboravio novčanik. Znači, ona je, mi smo pojeli, popili. Sve je najbitno što smo pojeli, popili, kak se zove. Ali, međutim, imao sam sreće što sam ošao u restoran Loft, gdje me ljudi znaju. Znači, pošto od prvog dana kad sam ja došao vamo, svako večer idem u Loft. Tamo je restoran, mislim što Sarajevo. I pijem, i jedem, i sve tako, malo smo se upoznali, to sve. Ono, pitaj me odakle si to sve, nisam nikad viđao u ovome gradu. Ne ima neko jebke iz Banja Luke, sam počeo ratu ovdje u pekari i to. Mamo tamo, nije sve ni bitno. I međutim, račun im izašao 24 marki. Šta se sad dešava? Međutim, i to kad smo pojeli, popili sve, ja rekao konobaru, kao koma, mogu samo da platim. Kaš, nije nikakav problem. Ja došao gledat sa džepove, znači nemam novčanika. Znači ja sam novčanik zaboravio, a ona je u međuvremenu pošla u WC tada. Ja sam koma rekao, joj druže, izvin, molim te, ne opiješ mi tu za pol sata ću ja doći, da ti platim. On me kaže, pa kao izvin druže, kako ono, malo tamo, ne može imat sad odgovornost na to, samo ti brate tu opiši, znači 22 ili 23 izašao račun, nemam se da setim jučer, ali nije ni bitno. Čutim, jedva sam ja to nekako dogovorio da me upišu. Znači, onda kad sam ja nju odvratio do zgrade i to, kada sam ja došao i platio, znači dao sam čak i bakšiša 7 maraka, znači za okružio na 30 maraka njih. Uštrebi ga ono ljucu, izašto je suze, da se ne izblamira, baš toliko pred curom. Prvo sam kasnio, znači 10 minuta. Drugo je, znači se nisam obrio, sam ja htio što sam obrio i to. Treće što sam za moj novčanik, znači ne daj Bože da se nikome to znači desi. Znači ja sam imao sreće, samo što ona ustala, nošta u WC, tako da sam ja trebao da platim. Znači to mi je jedina sreća, da nije ona tad ustala ošta u WC, ja ne znam šta bi. Donijem sad zašak tamo, meni druže piši ovo, mamo tam na račun. Mislim, to mi je bilo sramota, znači, prvo što bi ona čula i to. Ali ne bi to, uglavnom, lijep se to sve završilo na kraju, otpratio sam je sve to. Tu još malo smo prošvjetali, otpratio sam je do zgrade gdje ona živi. I eto. Znači, uvijek znači, prvo što treba, uvijek kad se oblačite i to, znači, prvo novčanik treba basti u džep. Pošto od žurbe, znači ćete se zabrati pola stvari. Evo, mene se desilo u Trebinju, znači kad sam išao iz Banja Luke za Crnu Goru, mene se desilo u Trebinju da mi je kačket ostao. Znači, stvarno ja sam išao iz Banja Luke za Crnu Goru, da, u Trebinju smo odmarali nešto malo, ostao mi kačket, pa smo na Montenegro, ja sam išao za Tivat. Ili je Budva, ne znam sad baš koji je grad bio, ne mogu se ja sad sjetim. Ali slušaj, to ostaje, znači kačket mi je ostao u Trebinju, 5 eura mi je ostalo u Montenegru, to jeste u Herceg Novi,
U Budvi mi je ostalo 10 eura i u Tirtu 5 eura sam zaboravio, znači i to je to. I mogao sam još da zaboravim na očale kad se bio šišao. Znači ošišao se, ošao kilometar dva i onda se vratio po na očale. Ja ne znam, ja imam baš taj veliki problem. Ovako mlad, znači 24 godine, a zaboravljam, znači tonu stvari za sam, ja ne vjerujem to. Da se to dešava sa mnom. Ali nebitno, biti da je dobro završeno, znači to sa curom. I to je to, eto. Ćao. Došao sam u pekaru na posao, kao što vidite.